si dala mu nevezano za ovo, ne, nego druga stvar je ona što sam, što mi je drago, ne brini, nego da ti objasnim, drago mi je što sam uspeo, što cenim ljude, Miki, ima veze s tobom. Predobar si dečko, zato sam izabrao za potrdača. Predobar momak za potrdača. Drago mi je što sam potvrdio opet da imam dobro tu neko, kažem, intuiciju i da veoma dobro cenim ljude. Kada je Nena došla ovde, svi smo komentari s kako se ona uklopila, ali ja sam složio odmah sa Mikijem, to sam im potvrdio, da kad bi njoj dali moć, odnosno vlast, da bi ona gazila preko svih. To je danas potvrdila. Mi se svima ovo smešno, Nena, znači niti... A i meni je presmešno, meni nije smešno, ja ću potrebiti tebi pravo... Da, lepo da bude jedno, meni smešno! Kao što sam rekao... Dobro ti se smijete, malo da se smijete, ali ne da je neko... Ovde svi isti, ne ti svi, bez vodi radiš koje... Mogu ja da završim, Nena, molim? Ona nikom nije minutala i gađala tebe. Kao što je Mik sad rekao da su kompleksi, ja kažem, su neizlečivi, a ne kapiram ovo što to tvoj vizac... Smeti se ne pola stola, nego više kao ja kraljica ono... I to jeste. Cela Srbija. Cela Srbija je smeti se stola. Smeti se cela Srbija. Tako neće, ovo što se tiče mene, znači... Jedan nalav u pod dva, stvarno ono, drago mi je što sam potvrdio to Mikijevo mišljenje, odnosno što se uglavnom slažem s njegovim mišljenjem i to kad je rekao, to mnogi nisu rekli da bi njoj dali tu neku privilegiju. Da bi ona gazila i gazila i gazila. Meni ne treba privilegija, ja već imam moć. Tako da hvala ti puno. Biće mi zadovoljstvo da mi budeš potrčko, dobar si momak. Kulturan si, ostavi, ostani takav, nemoj da koristiš loše termine. Teodora neće pobeći nigde bez tebe. I kako je tvoji roditelji ne žele svakako, tako da imaš vremena dobro da razmisliš. Ne, sad pošto si tako bezobrazna i pošto me još uopšte prvo... Da, odlično ja znam, sve. Prvo, ovde moj uvek i mama kad su bili, oni su rekli nemoj ništa proti Teodora, nego imaju protiv mog jedna, mojih nekih... To će da ti objasni i ta što djevojka i da tvoji roditelji su prvo ručno rekli. Ja kažem... Ovo kad ima djevojku tebe čela... Ja više ne bi se baš obradovali kad bi tebe dobro. Da, sve tebe dobro. Ne bi se ovdje ali dobro. Tako bi se ovdje ali dobro. Znaš kako kad bi tebe ono, Teodora. Tako, eto, taman sam želeo to da kažem da ja znam šta. Mi se jednostavno, ja sam prenavio svemu tome. Ne u ljubavi, nego u tim nekim mojim greškama i zajedničkim. Tako nešto, to je to. Malo, samo tiše, raspričali ste se. Ale, to je to, drago mi je to, opet sam, znači, shvatio neke stvari i video, ja sam, ja ni juče čak nisam rekao da je glupa, ali opet mi nije jasno kako je jebu majku ovde, onom, neki ljudi, ono, to govori o njima, ne? Tu nešto se smješkao, ono, ne znam, šta će napoj? Taj mi Jackson s... Istra, da. To nije moj njegov. Ne, ajde, ujka i to, sve to stoji, ujka dala, ali ovo da gazi kad je vođe to, kao ja kraljica u onoru. Evo, ovo je sve, ili slušajte me dobro, vole se. Zoran, da ti slušajte me dobro. Tako da. Moram se dajte zlaš. Vođe i sudija. Dobro, Miljane, volite! Miljane! Slobodno se. Kogod bude bio vas za mene, slobodno može da stavi za potrčku. Evo, bako, mi će za... Ja se zaista ne znam. Niko, da čujemo sam. Java, četiri meseca. Bićo, mogu li da pričam? Hvala. Za ova četiri meseca nisam bila potrčku, možda mi to čak bilo negde i želja, da prvenstveno vidim ko bi me od ukućena poslao u izolaciju, na koga mogu da se osvanim i koga ne. Već je 30 da pošalje, teba 6. Sam ja do tada, do sada, kada su u pitanju naši slanje u izolaciju, na taj način sam se negde vodila. Ovako, a mislim da ovaj izbor... Zaista, apsolutno, nema, dobro, molim vas, čuti, apsolutno nema nikakva šansa, ako želela da bude nešto kao zanimljivo i wow, ovo, apsolutno, ja sam sa, ok, ovo je bilo evidentno, super, slažu, tako, evo, ovako, čekaj, staj, danas sam tu, ja nešto na stolici, ceo dan, mogu li da priča? Dobro, sad čekaj, molim vas, samo čuti, ovo, ovako, ja sam danas cijel dan posmatrala kako se Nena ponaša prema sa drugarima sada kada je dobila titulu vođe, ali ona ne znam
da njeno, da će to traje samo 7 dana i da će ona sledeće nedelje opet biti. I da će ja biti spremna da dobijem najmanje budžeta, tako da ne neću prosti mene to nije bilo ništa specijalno kada sam bila izabrana za vođu. Ovaj, ne znam, ono što radi sada ljudima ovde, kako se ponaša prema njima, kako ih naziva, kako ih naziva. Alko, znači, sada ću popitim sad cijel dan. Živote, pustite me priču. Kako se opet, znači, ja se nadam da ima to negde na umu, da će sledeće nedelje, verovatno, ovaj... Verovatno, ovaj... se drugi obhoditi, neko drugi na to mesto, se tako obhoditi.